Nikolina Đekanović dolazi iz Banja Luki, ima 22 godine. Ovde su pored mene njen momak i drugar. Dobrodošli, momci. Đelem, đelem. A ovo je ono, Jarko Ivanović, Jagodina, jel? Đelem, đelem, lungo mi drumeja. Ratatata. Mala dile, bahteru meca. Pa dobro, ima nešto, trudi se. Čarlama! Čarlama nek... Đelem, đelem, lungo mi drumeja. Mala dile, le, bahteru meca. Seksi ovo. Seksi je. Da. Čavale. Romale. Ne, ne, maštovito je. Obećava. Rapa, pa. Kaj si google, sardo e calebraca. Alai volim, lake calejaka. Ovo ima školovan glas, majstori, samo to da vam kažem. Kaj si google, lelele. Ali njoj je teško birati repertoar sa ovakvim... Dobro, ali inovativno je malo, kao nešto. Dva glasa, posle prve pesme. Je sad, Lepa Brena, Slatki Grek. To Saša Popović dosta zna, znate. Na to i Siri peva, da. Imam pesmu da vam pevam. Odmah, publika na noge. Moja. A vi ko užijem zidu, jel? Imate još i linije ovde? Ne. Hajde malo na energiji, ono, a? Kao dobri smo, kao, a? Jedno srce ima. Ovo je omašila. Dva bola krije. Oba su mi teška, gorke su zelije. A nije loša, je refren. Oba su mi teška, gorke su zelije. Pet. Ima tako pet je. Sigurnih, čekaj da vidimo da li će možda i ovaj šesti, neće, ali dobro. I pet je dovoljno za ovu mladu devojku, reci nam odakle si, kako se zoveš i sve o tebi, zanima nas. Dobar večer svima, prvo. Ja sam Nikolina Đekanović, dolazim iz Banja Luke, imam 22 godine. Bravo, dobro nam došla. Evo i žiri ti aplaudira, to je mnogo dobar znak. Držala si im pažnju, oni su to nagradili. Prema tome, da vidimo šta će oni reći, da li žele da te malo douče, može tako da, da se kaže.
Ajde. Ajde da ih pitam sada. Ana, da ili ne? Da, da. Da, da, dobro. Je li ima neko da neće? Mili? Nema. I ti, i Mili oće. Oće, Mili. Oće, oće i Mili, da vidiš. Da. E, sad ne nagovarajte, brate. Čekaj, jel Sneža i Mili zajedno biraju ili odvojeno? To dobro, još svako nije za sebe, ajde. Da, nije svako za sebe. Če ti kažeš to? Zajedno, on kaže svako za a sebe. A možda pričaš. Tebi još uvijek nije jasno ništa. Ne. Da, vidim. Ajde, objasnim. Da. E, sad, ja bih voleo da malo okrenemo ovo, pa da svako od vas kaže zašto bi ona, recimo, odlučila da ode kod nekog od mentora. Viki, izvoli. Zašto da... Ajde, ubedi je da ide recimo kod tebe. Joj, što mrzim kad to kažeš, ubedi je. Znam. Znači, uopšte nisam dobar ubeđivač i ne želim nikog da ubeđuje. Dobro, Boske, izvoli ti. Hvala, Viki, pa dobro. Rekaj da kažem nešto o devojci. Pa šta da kažeš kad nisi u ubeđivanju? Šta da kažeš? Pa mislim, sad treba svi jedno te isto vrtimo u krug. Ja ću biti, ti ćeš doći u finale, ti ćeš biti najbolja, ti ćeš ovo. Čekaj. To su sve prazne reči. Jer smo imali kandidatkinju, onu, kako se zvala, Sanja Savić. I Boske lepo kaže, pazi. To je bilo dogovoreno, pa on kaže. Nije, šta je bilo dogovoreno? To je bilo dogovoreno. Šta je bilo? Šta je uopšte u ovom šovu dogovoreno? Ajde sad kaži, ovde imaš prilike. Pa mi se nemaš šta? E, pa nije da ti znaš, a ne znaš ti da li se neko dogovori, meni se javni kandidat. Pa prvi put je video devojku, šta pričaš, gluposti. Ja nemam dobro, ajde. Ali on je toliko sugestivan bio. Ana Bekuta ništa nije rekla i ona je naravno rekla kad sam rekao biraj. A šta je on rekao? Ana stavila šešir. On je rekao idemo do finala i tako rekao Boske. Nego šta? Nego šta? Nego Viki ne može da razumije. I ona vidi i to je nju odmah idemo do finala Bosanac. Nego šta? Jao, pa mi smo već imali prazne priče da se ide do finala. Više će cura naučiti o muzici nego sve zajedno ovo što sluša i što će slušati. Jao, prazne priče smo imali. Dobro Viki. Isključi se. Isključi se. Teške reči. Pošto ja odlučim isključi se. Isključi se ti nek se. Zašto da se isključi? I zato što ne da si me dala pokrešan odgovor. Ne dam ni Đoletu. Đole, isključi se. Ni Đoletu ne da. Ana, isključi se. Ana, isključi se. Ni meni ne daš. Ni tebi ne daš. Pa čekaj, nije rekla šta bi trebalo. Marija, isključi se. Rekla je, rekla je. Biraj, hoćeš Milija ili ćeš Cecu? Ajde, Niko, možeš ti to. Žao nas je. Možeš ti to. Niko, molim vas. Ajde da je ubedimo. Ceca, nema šta da je ubedite. Biraj. Mili. Bravo, sudnja. Pošteno. Nikolina je rekla svoje, dakle, sarađivat ćete u nastavku takmičenja. Koliko budete bili uspešni, zavisi i koliko će to trajati. A mi naravno želimo... Evo, Mili je priča o finalu, o pesmama, o produkciji, o svemu tome. Dao joj je broj telefona. A da pitamo Nikolinu zašto Mili. Ti si mi sa nulom dodelio sve. Dobro, to je tako, prema tome Nikolina, ideš kod Mili. A zašto Mili, da pitamo Nikolinu? Ja bih to volela da čujem, da. Zašto Mili? Ja sam prošle godine pratila kako je Mili radio sa svojim kandidatima. Aha. Ja ne kažem da Cijeca ne bi radila ove godine tako, ali nekako... mislim da je on već ovde dvije godine, mislim drugu godinu. I ti ništa nisi ukapirala odmah. A i direktor je. A i direktor je. Bravo za poslovnost. Nikolina, samo ti kažem. U svakom slučaju. Ja sam ti rekao sada, najteže će ti biti kod mene, svi će te miniraju, prvo Đorđe, pa svi osti. Ali najteže ćemo da odemo. Nemoj da ga slušaš, ti si sreći. Mila, samo da ti kažem, čuje se da ti je školovan glas, želeo sam da te uzmem, isto tako, veruj mi, Marija i tako dalje, sudija je napravio šta je napravio. Ali to što si napravila lošu odluku uopšte neće uticati na nas da ti dajemo glas. Ako si dobra, a jes. Ona je pošteno izabrala. Ona je pošteno izabrala. Ona je srećna što joj ne treba neka pomoć velika. Inače od ovoga nema pomoći, to odmah da znam. Ali tu ti je Snežana na sreću tvoju, pa ćeš biti u dobrom slobodu. Ali tim pre i bit će nam bolje izabrati. Ali mene interesuje zašto Boske nije stisnuo taster. Zbog čega? Mislim, čisto da ona bira. Pa ja mislim da, tako je. I između ostalog, ako je prvu majstralno otpjevala, a u drugo je
na dijelovima koje si bez problema mogla izvući, da li si se zamorila ili taj put je bio dugačak, a drugo, mislim da nije bila za šest glasova. To je... Nije ovo četvrti krug, Boske, ovo je prvi. Pa, izvini, pa ja... Bila je za 12. Ja pokušavam da se... Ja pokušavam da se uklopim... Meni je žao, Boske, što nisi dao mogućnost da ona da bira od vas sedmoro. To bi bilo interesantno. Pa ona bi izabrala Milija opet. Ne bi. Ne bi. Ja ona znam. Ne bi, povertiram ja sad znam. Za koga pa izabrala bi mene bila. Onda, mene ja pretpostavljam. Dobro, Nikolina, prošla si divno, ideš u sljedeći krug, pa ćemo vidjeti kakav će biti rezultat. Doviđenja. Važno, hvala, doviđenja. Zdravo, čestitamo ti još jednom, srećan put i pozdravi naravno sve u Banja Luci. Vidim da se i tamo gledamo u ogromnom broju i zašto tako ne bi bilo i u nastavku i u ovoj sezoni. Idemo dalje, dopada nam se ova energija, onda hajde da u njoj nekako i ostanemo, da prizovemo možda šesticu.